Ma posle bacam dinamitku, pa zapravo. Što si posle bacao? Posle dinamitka, pa će vidjeti. Posle dinamitka. Dobio neko. Posle dinamitka da se čuje ja. Ne, pa mnogo malo. E, sad da priđi. Pa malo je, ali pa ću. Dvojčice, beše mi namestiš li ti ovo da bude na... Ima li je para negdje? Da ima svetlo. Ovo je kamer. Posti dinamitka! Sad vjerujem malo da ima. Već. A da snimaš ili da slikaš? Ima da snima. Ajde, snimaj ga. Snimaj te to i tiče. Sada volim svoj bar. Samo cuki ideju. A od tamo? Odeli Gagin, zapali vatru. Ajde neka. Ajde, kad je. Snimaj.